Sinoć u toku emisije Pitam za druga na Red televiziji pričalo se na brojne teme. Komentarisalo se učesnici Bele kuće i govorilo o gorućim temama koje tresu Balkan. Gost u studiju bio je Miloš, rođeni brat Borislava Terzića Terze. Kako ti je delovao njegov odnos sa Milicom? Pitala je voditeljka. Cela situacija što se događalo u sedmici, zato što su znali da će ući u osmicu, barem je on znao. Njima je bio dogovor da žive kući kod majke i stvarno je to bilo okej. Išli su u Bosnu na proslave, upoznala je svu našu rodbinu i bila je u toj priči. Svi su je prihvatili lepo, dobro. Video sam je prvi put u Bosni. Započeo je Miloš. Kada ga je voditeljka pitala za mišljenje o Milici nakon sedme sezone Elite, Miloš je odgovorio. Bila mi je totalno drugačija nego unutra, ali opet ja sam taj lik koji mnogo ne veruje ljudima. I onda sam i nju držao na nekoj distanci, da vidim kakva će biti i ona je stvarno bila okej. Gledali smo svi tolika brutalnost sa njene strane i njegove strane, to kolika brutalnost. Ja sam mu rekao i sad kad je ulazio, nemoj da vređaš, čekaš dete, da nemaš nikakvu priču, da si kao biljka. Do januara sam, možeš da izguraš, rekao je Miloš kako je savjetovao brata Terzu. Bratski si ga posavjetovao, da ne pogreši, dodala je voditeljka. To ne priliči jednoj devojci da se tako ponaša. Ja sam nju prihvatio i svi smo je prihvatili osim Ćaleta našeg. Nije mogao da pređe preko nekih stvari, svi su mu govorili stvarno je okej devojka, moju decu je zavolela. U tom trenutku sam noći proveo sa njim pričajući o njima, prepričavao je Miloš. Slavio sam rođendan i burazer priča i plače dok sam ja unutra da čuvam Milicu. Pomoći ćemo i njoj i njemu. Ta polovina kuće je njegova. Htjeli smo da spremimo stan, da on tu bude, rekao je Miloš. Terza ispričao da je Milica hrabro prišla vašem ocu, pitala je voditeljka. Nije to bio neki razgovor. To je bilo upoznavanje, kad god je bilo to neko zabava, on je bio noćna smena i nije bio prisutan. Prvi put je upoznao kod ujaka. Tu se on lomio zbog deteta najviše, pa detetu obezbedi nešto i da ne bude zapostavljeno, rekao je Miloš. Kakav im je odnos bio napolju? Da li su se svađali ili im je odnos bio idiličan? Pitala je voditeljka. U nekim situacijama su stvarno izgledali presrećno, dok me Milica nije pozvala i krenula da se žali. Trebao je da ide nešto da odradi, bio je neodgovoran, nije otišao, pa su se posvađali zbog toga. One stvari i psovke koje su se desile unutra, toga napolju nije bilo. Samo mi je krivo i tu smatram da je najveća greška što nisu našli stan i krenuli zajedno da žive, dodao je Miloš. Imaju oboje dovoljno godina i trebalo bi da imaju razumevanje za ovu situaciju, rekla je voditeljka. Ta verba se desila pre tog upoznavanja. Ja verujem da je išao na loptu da smiri tenziju i njega da je čovjek rešio da se ženi, čeka dete. On mu je bio glavna figura i bio je neko od koga je imao strahopoštovanje. Mislim da je sve to uradio da bi njega omekšao, rekao je Miloš vezano za veritbu Milice i Terze. Svi su bili presrećni, plače on, plače ona, koji je to preobražaj da posle dva dana kreće interesovanje za Sofiju. Prepričavala je voditeljka situaciju iz karantina. On je mlad, otišao od kuće. Imao je ugovore gdje je sam živeo i kao svaki fudbaler voli provod i lepu ženu. Zamisli da dobiješ platu sa 17 godina od 5000 evra. Ne znaš gdje ćeš. Išao je sa cveta na cvet, znali smo da voli i kafanu i ženu, rekao je Miloš.